Upravo su podeljeni sertifikati posle trodnevne obuke polaznicima za domaćinstvo u hotelijerstvu. Vidimo jednu srdačnu atmosferu što govori o tome da je zaista obuka sprovedena na pravi način, uspešno. A evo da čujemo koji je osnovni cilj bio i o čemu ste sve ovde radili. Jako mi je drago što je Privredna komora Pirot pokazala inicijativu za organizovanjem ovog tipa obuke i jako mi je drago što su žene pokazale želju i spremnost za usavršavanjem i učenjem i kako bi u stvari podigle kvalitet usluge u objektima u kojima rade, a žene koje su nove u ovom poslu i koje su ovde imali priliku da od početka krenu u učenju ovog posla, da krenu u stvari na pravi način i da u pravom momentu nauče baš kako treba da rade i kako na pravi način da obavljaju svoj posao. Tako da jako sam zadovoljna ovom obukom, proteklo je jako fino, žene su pokazale spremnost za usavršavanjem i za podizanjem znanja svog, tako da ja mogu da kažem da stvarno obuka protekla na pravi način. Dakle, za neke polaznice ovo su bili prvi koraci u ovoj oblasti, a za neke ovo je bilo i usavršavanje. Jeste. Imali smo žene koje su sada krenule da rade i koje su sve iz početka sa starim koleginicama prošle neke osnovne korake i jako mi je drago što su imale priliku da sa ženama koje već imaju iskustvo u tome učestvuju aktivno i da u stvari i od njih stiču neki deo njihovog iskustva i da im prenose neka njihova znanja i u stvari kako one prolaze u poslu, tako da jako mi je drago što su i koleginice koje su sada krenule sa radom jako zadovoljne obukom, iako im je ovaj prvi susret sa hotelskim domaćinstvom.